Ćao i dobrodošli u novi klip. Danas obrađujemo igru Mysterium. Pre nego što otvorimo kutiju, Teodora, da li imaš nešto da kažeš? Imam. Onako u jednoj rečenici? Jedna od boljih igara. Ali. Igru možete nabaviti na sajtu kofus.rs, a mi da odgovorimo na neka vaša pitanja. Znači, da odgovorimo na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? Može? Tri, četiri, sad. Slično smo napisali, ja sam napisao svima, posebno veće ekipe. Mislim da je razlog isti, pošto igra je od 3 do 7 igrača, tako? Da. Čak možda ubaci ovu igru da igra više ljudi. Mislim, ne može se igrati, ali da se neki kreator ovakvih igara, možda bi smislio nešto da može više ljudi učestvovati u igri. Znači, na neki način. Mislim, odlična je igra za veliko društvo, zato što svi podjednako učestvuju. I meni se sviđa posebno zato što svi igrate protiv igre. Znači, nema onog da se nešto posvađate i nekako kad vi pređete na sledeći nivo, pomažete drugima da i oni pređu na sledeći nivo, što je meni baš zanimljivo, baš mi se sviđa. I nekako mi je, ne znam, ja baš volim ovu igru. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Tri, četiri, sad. Tema. Pa koja je tema, Crna Teodora? Šta je, ubijanje? Da, misterija. Teodora je sva misterija, ona je... Inače će biti neurohirurg. Ona jedna čeka da ti otvori glavu, ti burla tamo da vidi šta ima. Pošto je najneistraženiji deo ljudskog tela i samo bi kopala. Jeste. Tako da, pošto nije mogla da bude astronaut i da istraže svemir s Elon Muskom, ona je neurohirurg. Nema veze, mogu da istražujem ljudsku svest i podsvest. Tako je. Ne znam, ja inače volim tako te misterije i kao šta se desilo, šta će se desiti, detektivi i sve u toj tematici. Tako da meni se tema baš sviđa. I posebno mi se sviđa što svi zajedno kao tražimo ubicu. I sviđa mi se, izvini, to nisam napisala, sviđa mi se što su kartice baš do detalja odrađene. Ja ne znam da li ste vi videli, ali ove kartice su toliko dobro urađene. Meni, ja sam oduševljena. Dobro, to ima savršeno smisla zbog čega. Bitno je za igru. Da, bitno je za igru, ali jeste jako lijepo urađeno. Znači, svaka čast. Ja sam napisao dizajn. Znači, u smislu tih karata, izrada je jako lepa. Kogod je radio dizajn, svaka mu čast, baš se onako puno delalo. Mislim, hoću kažem, dosta su oni vremena i truda uložili u ovu igru. Znači, nije to sad kao uzeto nešto i naslagano. Da. Stvarno, ima smisla, svaka karta ima smisla sa kartama koje dolaze ovde za objašnjavanje. To baš respekt. Kop, znači igra se zajedno protiv igre. Zanimljivo mi je to, ja mi nemam puno takih igara. Ja iskreno nisam veliki fan tih igara. Znači, kao igram igru i kao mi svi pobedimo. Okej, okay, nekad je to zanimljivo, ali ne često. Svaki hater. Tako da ja volim da igram da pobedim nekoga. A da taj neko ne bude fiktivno biće iz mašte društvenih igara. I ideja kako je neko vas ubio, a duh mora da, to jest neko je ubio duha, a duh mora da objasni vama kroz karte bez da razgovara. Ko je ubica? Ko je ubica, gde ga je ubio i čime ga je ubio. Da. Mislim da je tema zanimljiva. Šta je loše u ovoj igri? Tri, četiri, sad. To je loša stvar ili dobra stvar? Loša. Ovako, loša stvar kod mene je, jer mislim da postaje igra već dosadna kada se odigra više od 10 puta. Mada i 10 je već kritično, ali ajde. Zato što, ne znam, postane dosadna. Jedino da se kupuju neki dodaci, to onda bi ostalo... Mislim da imaju dve ekspanzije. Jedna dodaje samo karte. Mesta ubica i oružja i ove dream i karte za objašnjavanje. E pa dobro, to bi onda mogao. A druga karta, nisam siguran, druga ekspanzija, nisam siguran, misli da dodaje priču ili tako nešto. Još neku kao četvrtu dimenziju, e sad ne znam točno šta je, nemam mi držao za reč. Dobro. Ali ne znam kako je ocenjena i ne znam, nisam igrao. Mislim, što se toga tiče, znači ne može da se odigra bezbroj puta i da bude nešto drugačije, znači na istu, isto je pa isto. To jest, ako igra ista ekipa da. I recimo već ljudi znaju kad izađe, ne znam, ova karta. Znamo da će Saki da misli na plavo i onda svi znamo da iz prvog pogodimo da je to ubio. Ne znam, maka za mane. U principu mi smo napravili kao neku strategiju, to nije zabranjeno u igri, da recimo određeni ljudi drugačije objašnjavaju karte. E, što onda... je meni drugo. Tako je. Poznavanje drugih. Znači, ako se igra sa nekim ljudima koje ne poznajete baš dobro, na primjer Saki, ja se dobro znam zašto smo rođaci odrasli zajedno, ali ako dođe neki Sakijev drug, i ako on, ja njega prvi put upoznam, i ako on krene nešto da objašnjam, ja njega ništa neću razumeti. Uopšte neću znati u kom smeru da razmišljam, na šta je on mogao da misli. To, mislim da je to jedino. Mislim da mogu da igraju društvo, ali koje se donekle dobro poznaje. Da nije baš igra za neke koje su se tek upoznali, pa kao,
šta je ali opet, ako se jako dobro poznajete, igra bude jako lagana. Znači, to nije dobro. Pa nije, ali... Što smo mi jednom izgubili u životu, zato što je neko totalno nešto bez veze radio. I sve ostalo puta smo pobedili i to smo odmah igrali ultra hard. Znači, prvo smo igrali, ne znam, sa 8 ili koliko bi bilo ne kao easy. A dobro bismo pametni. I mi smo u nastavku krljali sve karte na sto. Znači, bilo je ono da koliko god hoćeš opcija. A i nije, smo... bilo je kad niste mogli da pogodite, kad sam ja bila duh, niste mogli da pogodite ko je ubica. Bilo je, karakter. Jednom. Pa sam, ne, ja sam igrala možda 4 puta. Pa da li smo jednom, ja sam igrao, ne znam koliko puta, ja veliki broj puta sam igrao u igru, ali jednom ili dva puta nismo prešli, znači ono. Da. Uglavnom se pređe. Ja sam napisao, na dupe bi progovorio. Duh ne sme da priča. Kogod da je ovaj duh, on uvek priča. Meni to ubio pojam, znači da. Zašto ljudi koji su duhovi ne mogu da ćute? Pravilo igre, ti si duh, ti ćutiš duh. I ne postojiš, bukvalno. I ne postojiš, samo daješ karte. Međutim, kogod je kod nas duh, mora nešto. Nešto on dobacuje, brate, i to totalno uništi igru. Tako da, to je stvar koja jako je teško ograničiti ljude da ne mogu da pričaju zato što oni ne budu kaženi ni na koji način. Ili ne postoji u igri ako duh priča, izbi mu dve karte iz ruke ili nešto mu radi. Nego on, ma, slučajno sam rekao. Dobro, i drugo, broj karata. Ali mi svi jesmo tako. Mislim da ima 80 karata ili nešto tako, 84, 5, 6. Karte su lepe, sve je top. Posle nekog vremena jednostavno ti kad izvadiš neku kartu, i ako je bila neka fora, neka priča u igri ranije o toj karti, taj tačno zna koja je to karta. Da. Čak se desilo na kraju igre da sam ja otvorio jednu kartu i da su na osnovu karte znali i ubicu i lokaciju čime me ubije. E pa sa to kad ste uigrani, ko vam kriv? Tako da, eto, po meni su to loše stvari. Tvoje ocenje 1 do 10. 3, 4, 7. 7,3, 8,2. A ja ću prvi, molim te. Tema 7. Rekli smo već, tema je zanimljiva, znači neka misterija, ubistvo, šta se desilo, ovo ono. Mislim da je 7 ocena full. Estetika, lepo su odradili, stvarno, nisu pričali recimo o ovom satu i on recimo stoji uspravno, tu se pomeraju runde, sve je lepo smišljeno, tokeni koji se potroši idu ovde. Naravno, ovo je 2 ili 3, ovo je 3 mm karta, malo se potroši već, jer smo igrali igru bezbroj puta. Tako da, ok, što se to malo raspalo, ali kažem, sve u svemu dobro je smišljeno, jako lepo odrađeno. Slike do bezbroj puno detalja, da. Tako da od mene 10. Što se tiče vreme igranja, ona traje 45 minuta, ali kad igrate na malo teže, ljudi se malo razmišljaju, tajmer postoji kao kad svima podliš kartu da okreneš tajmer. Da. Međutim, malo se i ovaj misli da poslednju kartu ne da baš pa ne odma, pa naš, malo to postoje neko varanje. Ali uglavnom bude duže malo, 40 minuta i to je meni 7. Nako. Ali meni to sasvim okej ako nisi duh. Ako si duh, onda ti je baš dosadno. Da. Onda samo sediš i čekaš kao ajde, hoćete li se smisliti. A ako igraš ovako da pogađaš, mislim da vrlo, baš brzo prođe vreme. Težina igre je prelaka, može da igraju mala deca. Tako da, 10. Da. Dolazak na 100. E sad ovako, ja sam ovdje stavio 10. Iskreno, ja bih volio da više nikad ne dođe na 100. Eto, toliko o tome. Znači, kogod dođe, i većina ljudi iz ekipe koja dođe, Ajmo misterijum. Zato što je stvarno dobro. Ajmo misterijum, ali nije više zanimljivo, čovječe, znači ja već znam. Pa dobro, tebi nije zanimljivo. Ma nije ni njima i oni već znaju da pogodi iz prvog. E pa dobro, onda ne znam. Svi već pogađaju iz prvog. Znači vreme je da se kupi ekspanzija. Da, da se uzme ekspanzija ili nešto, ali iskreno, ako imate neku ekipu veću koja voli ovakve stvari, ovo je igra, ako nije, nema to kupljeno. Znači sad odmah na konfuksi kupite ovo, mislim, nema potrebe da se razmišljate, nema nikakvog jezika, znači jezički je nezavisna, svi mogu da igraju, apsolutno prelako. Pravila se jako brzo uče. Strategija? Nula. Nema strategije. Dao bi minus da postoji. Znači šta postoji strategija? Strategija postoji varijanta da staviš onog orla, nismo ga tu stali, imaš vranu, koju možda skineš da zameniš karte kao duh. Da. I postoji strategija u smislu da ti daješ karte prvo onima kojima je najočiglednije. Da. Pa oni mogu da pretpostave da je njihova asocijacija ono ispred. Da. Onima kojima daješ kasnije da njima... Da ne gleda detalje. Da, ono, da je njima ko zna šta. Da. Možda totalno neviđena stvar, neka ono 17. Tako da strategija neka minimalna kao kobijagi postoji, ali više onako da kažem, više se dešava ovako kao... Ali ne mora da to da bude strategija, ne znam, ja mislim da svako ima neku svoju strategiju, ne znam. Ne mora da. Najbolje da ni nema strategije. Da. Iskreno. Onda bi možda igra bila najzanimljivija, a pošto mi se nešto kao malo ovde strategija, malo ovde strategija. Tako da moja cena 7,3, ali, pošto mi se igra više toliko ne sviđa, ovaj dolazak na 100 bi ja možda smanjio na neku manju ocenu, pa bi ovde bilo tipa 6. Ali, ostane 10. Tako da 7,3. Moja mislim da je ocena relevantnija. Jel? Da.
Ja ne znam osobu koja je igrala, mislim da je rekla, bože, koje džubre od igra. Slažem se s tom, znači ja nisam ništa to osudio. Pa to je poenta. Pa jeste, slažem se, to je poenta. Znači, ako ste igrali Misterium, ja želim u komentarima da pišete jao Teodora, u pravu si. Ili da pišete jao Saki, u pravu si. Igra je posle 10. puta, ono, dosadna. Ne znam, baš me zanima. Zanima me vaše mišljenje, tako da... A neću da obješaš malo nešto ovako, a dobro, većina su stvari rekao. Pa nemam, ja sam sve desetke dala, ja sam oduševljena igrom. Ja i nisam igrala 10+ puta, tako da moje mišljenje nije kompetentno što se toga tiče. Da li je dosadna posle 10. puta, ali meni se sviđa, meni se dobro. Ja sam igrao više od 10 puta. Pa verujem. Veraš da meni muka? Verujem. Kogo dođe, brate, Sakeća o Misterijom. Jarko, ljudi, odakle vam više snage da igram u jednu te istu igru 95. put, brate. A znaš što je najgore? Najgore što stvarno da sad ja imam 5 igara. Ja onda, aj, imam Misterijum. Brate, 100 igara. Ne znaš koja je bolja od koja. Ali pravo mi je što ljudi generalno ne vole nešto previše komplikovane igre i onda njima to, jao, ajde Misterijum. Jer je zanimljiva. Pa nisam ja rekao da igram Evacuation, brate. Laka je, pa svejedno. Zanimljiva je, laka je, lako se nauče pravila, znači sedneš, ovaj ti kaže, bukvalno u tri rečenice celo pravilo i to je to. Bukvalno igramo. To je bukvalno što si ti rekla, znači meni je igra kad sam je stavio na 101. put, kad smo odigrali prva 2-3 puta, bila wow. Da. Ja sam isto oduševio. Znači da je nisam igrao 10 puta, ja bi dao 80. 10 puta, 20, 50, ne znam koliko sam igrao, gomilu puta. Ali ima igre koje igram, brate, 50 puta. I 51. put, joj, ja ću sutra da igram ponovo. Toliko mi je dobra igra da ono, ne znam kako će da mi dosadi, razumeš? Aha. A to je opet tvoje subjektivno mišljenje. Nebitno, ja sam Mars odigrao 100 puta. Ja bi još 100 puta odigrao. Ove godine bi odigrao još 100. Mars. Još bi ga 100 puta odigrao ove godine. Bez ekspanzije, da sve ekspanzije izbacim napolje, odigrao bi ga još 100 puta ove godine. Ja bi Mister. Da li bi je ostavila u kolekciji? Može. Moram da obrazložim svoju poruku da. Ovo znači da sam nateran ovo da kažem. To jest, da bi vjerojatno neko upucao kada bi slučajno predložio nekome da ovu igru izbacim iz kolekcije. Zamisli da je nekome daš i ovdje dođe, ajde igramo, mislim i kažeš nemam. Kažem, porodao sam je. Mislim da se više niko ne bi družio s tobom. Da. Stvarno je igra, ono, ne znam zašto je toliko vežu za nju. Ako imate veću ekipu, niste probali da igrate, obavezno igrate ovu igru. I obavezno, ako ste igrali, ostavite u komentaru da li dosadi ili ne dosadi. Sve igre koje obrađujem možete napraviti na sajtu konfuzačka.rs, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao!